Poštovani gledalci, ovo je emisija Biseri. Ja sam Vanja Bulić. Moj današnji gost dolazi pravo iz porodilišta. Porodio je jednu ženu. Inače, tu ženu je doneo na svet, nije važno pre koliko godina. Jovan Milošević, zvani Vanja Milošević, ginekolog. Kakav je to osjećaj, Vanja? Prvo da kažem da mi samo majka zove Jovan Milošević, ti si druga osoba na svetu. I to kada te zove Jovan? Kad je ljuta. Jovane! Kad je ljuta. Dobro. Ova priča, dakle, kakva je to osjećaj? Ženu si porodio pre koliko godina? Pa skoro 30 godina. 30 godina. Je ti to ona rekla ili si... Nije, rekla mi je njena majka, ali je interesantna, to je lepota ovog posla, da porađate sada već žene koje ste pre 30 godina doneli na svet. I to je ta čarolija ovog posla. Šuli, prvi plač ondašnji, je li bilo plača i sada ili su se već malo bolje... Sad je muški, a oni više plaču. Ja padaju, ne, pričat ćemo i o tome, izvoli. Dakle, Jovane, ti si u stvari... Vanja, ti si u stvari Jovan. Ja se u stvari lažno predstavljam. Da, otkad nosiš ovaj nadimak? Pa otkad znam za sebe. Aha. Interesantno da skoro da nema nikakve veze sa imenom, ali je... Vanja, možda... Ali otac mi je inače bio profesor između ostalog i ruskog jezika, a to je bilo vreme kada ako nisi mogao da daš možda baš rusko ime, onda si mogao da daš nadimak ruski. A da, isto sam, meni recimo molila mama učiteljicu da kaže da sam ja Ivan, u stvari, prošto su mi svi zvali žensko ime. A tebi su dali... A rođen si gde, inače? Inače sam rođen u najlepšem srpskom gradu, jedini koji ima uz svoje ime i titulu prestonog carskog grada, Prizren. Kako su došli tamo? To je bilo vreme kada nisi baš mogao da biraš grad gde ćeš da radiš i gde ćeš da se rodiš. I još ako je državi potreban profesor? Da, profesor mladi, profesor latinskog, ruskog i francuskog. Tamo i upoznao i moju majku koja je opet tamo studirala. I kao rezultat te mladalačke ljubavi, eto, rodio se ja. Mada sam čuo da sam negde tamo oko Opatije pravljen, da je to bilo... Jesu ti priznali? Priznali su mi posle dužeg vremena. Ja ne volim reći sudbina, ali je nešto strašno kad se poveže Kosovo gde si rođen. Ti imaš brata, imao sam brata, koji je rođen također na Kosovo. Sad kako je to Kosovo vezano za tu, ovo imao sam, za tu priču? Moj brat je položio život, dao život u odbrani ove zemlje svog naroda. To kažem s ponosom, da ne volim da o tome pričam, upravo zbog toga što smo mi mnogo toga devalvirali. Pa smo vratno negde došli u situaciju da ono čega bi se i zbog čega bi se ponosan čovek i ponosio isticao, da smo nekako to skrajnili. I kroz istoriju nam se to dešavalo, nažalost. Ali evo, s ponosom mogu da sad posle 24 godine kažem da je on u istinski stao u odbranu svog naroda, pre svega i svoje države, i položio je život. Da je ono što je najvažnije i najdragucenije, a to je svoj život u 33. godini. Interesantno je da, pošto se bavio poslom kao i ja, lekar bio, transfuziolog, desilo se to u trenutku kada je pokušao ili pokušavali, pošto se radi o jednoj ekipi koja je angažovana bila da našeg ranjenog vojnika i ranjene vojnike izvlače sa prve linije, tamo gde su bili nemilosredno bombardovani. I u toj ekipi bila je čak i jedna trudna žena, petom mesecu trudnoće, Slađana, otrka Slađa. I, nažalost, oni su uspjeli da izvuku tog ranjenog vojnika, da ga zbrinu, da ga stave u sanitet, i u toku izvlačenja desio se još jedan napad kada su svi oni poginuli. A kako to ste oboje lekari, a niste iz lekarske porodice? Pa mi smo u porodici oni dalje imali... Šire, da? Šire, imali članove porodice koji su doktori. Posebno volim da istaknem jednu moju meni dragu osobu, strinu, koja je bila u istinski neko koji je možda na indirektan način odredio to što smo se posvetili pruženju pomoći. Jer, znate, medicina je jedan vrlo uzvišena profesija, zanat, kako god hoćete. I vrlo mi je stalo da tu profesiju i ja, pre svega dela koje mi činimo,
vratimo na ono mesto koje nam istinski zaslužuje. Jer čini mi se da u toj devalvaciji svega što smo pokušali i što smo već uradili, otišli smo toliko daleko da smo čak i te profesije koje su, a uz medicinu tu smatram i vaspitavanje, školovanje, taj odgoj naše dece, zato mi se negde s pravom čini da vaspitačice uz učitelje i lekare su ti stubovi na kojima počiva zdrava nacija i zdrav narod. Jer, znate, od toga kako ćete vaspitati jedno dete, kako ćete ga školovati, pa do toga kako ćete ga lečiti, zavisi sve ostalo. Tu ljubav prema medicini, pretpostavljam da mora neko da vam usadi. Znate, mi smo neka generacija koja je vaspitavana na nekim lepim stvarima i humanim stvarima. Mi smo još uvek pripadnici generacije koja je znao da pomogne trudnoj ili starijoj ženi u autobusu, da ustane. Ono što je sada možda za ovu generaciju nekako neshvatljivo. Pa do toga kada nekoj ženi bude zlo ili, znate, dešavalo se da i u naše vreme su neke žene znale da padnu nesvest, da im pritičimo mi prvi u pomoć. Sad smo došli u situaciju, to bih volio da nekako iskorenimo. Slučaj na Slavi pre neki dan da je pala žena i zamislite, dok je došla hitna pomoć, pritekao je jedan mladi bračni par, zamislite, iz Francuske. Niko od naših nije našao za shodno da zastane, da tih 5 minuta koji možda nekom znači život, da pruži pomoć. Plašim se da smo se negde pogubili u svem ovom što se dešava kod nas, a ja opet pripadam toj kategoriji ljudi koji hoće da u nečem lošem vidi nešto dobro. Ne, znate, lako je u svemu dobrom nalaziti zamerke. E, dobro, ali kako si to u medicini video ginekologiju? Jel ti zavide drugovi zbog toga? Pa, znate kako, posebno ovaj vid medicine, a to je kada ste na izvoru rađenja novog života. To je slikovito rečeno, znate, ono brzo punjenje baterije. Imate ono, kada možete brzo da napunite baterije koja vam potrebna da funkcionište ovako kako funkcionište. Jer zamislite, za period preko 30 godina, skoro u hiljadama se meri broj nekih novih života, dece kojima sam ili učestvovao ili bio u toku ili sam ja lično porađao. I sve su to sada neki vrhunski, pre svega dobri ljudi, većina od njih, pre svega dobri sinovi i čerke, pa onda možda i dobri studenti. Je to zato što su vidjeli prvi pogled na ljudstvo bio pogled na dobro čoveka ili ne? Pa možda to, ali pre svega zato što mi se čini da mi još uvek imamo, bez obzira na neke sporadične slučajeve, još uvek dobru decu koju nismo zatrovali. I zato mi je vrlo bitno da pa se zapusti posle kroz život, upravo što se govori na početku. Upravo to. I ja bih volio da i ovakvim pričama, ali pre svega da mi budemo taj model ponašanja i taj uzor mladim ljudima, a ne neke druge osobe. Znate, mislim da je samo pitanje šta deci postavljate kao uzor, kao ideal, čemu da streme, zbog čega da uče, zbog čega da se školuju. Znate, ova nesreća korona koja se desila, ako je išta dobro isprilovalo iz te priče, a to je da smo pre svega bili upućeni jedni na druge, što mi se strašno negde svidelo, na one zaboravljene ručkove. Ali to je bilo za vreme bombardovanja, pa se brzo zaboravi. Pa mi smo skloni da ciklično neke stvari, ali verovatno se zato i priroda i vraća i kao bumerang, i koja nas verovatno i opominje. A druga stvar je bila da upravo značaj medicine istakne, jer mi potičemo nekako iz istih krajeva, poreklom smo. Ja uvek navodim primer lekara koji je u Nikšiću na stadionu Sutjeske svojevremeno dolazio 70. godina i dobio aplauz na otvorenoj sceni celog stadiona. Pojavio se lekar, jel? Je li to bilo časno zanimanje, jedna uzvišena profesija kojoj smo
svi nekako želeli, težili, jer nije bilo ništa lepšeg, ništa normalnijeg nego da se školuješ za, ne znam, lekara, za dobrog pravnika, za dobrog ekonomistu. Znate, sad su postale neke druge profesije, neka druga zanimanja, skoro meni nepoznata. Ajmo ovako, prvi porođaj, kako izgleda? Ja sam od onih prvo ljudi... Prvo kako se pripremao? Jesi spavao tu noć? Neverovatno, ali prvi porođaj se desio u vojsci. I to sam skoro vratio. Ja sam bio sanitetska služba i kako to valja život služi u Trebinju, neretko režira. Prisustvovao sam bukvalno porođaju koji se dešavao na ulici. Kao neko ko je dobio, znate, mi smo tada imali ono izlaz u grad do pola. A jer si već bio tada specijalista ginekologa ili ne? Nisam običan, ali sam morao, poznajući medicinu, a pre svega moju želju da pomognem svude i na svakom mestu, pomogao ženi i zamislite to uzbuđenje i možda je to negdje indirektno i odredilo. Da sam pomogao ženi bukvalno na ulici, sve se lepo završilo, došla je hitna pomoć, majku su prebacili. A čekaj, se tu porodila baš na ulici? Bukvalno, mi smo imali, to je bio neki kao restoran gde smo uspeli da je uvedemo. Ja sam prekinuo pupčanik i to je ono što je za mene bilo tada fascinantno. Uspeo da zbrinem dete, da naravno posle toga je došla i hitna pomoć. I taj trenutak kada smo majci doneli dete i stavili na grudi, je verovatno negde sudbinski odredio kasnije i moj život. Šta će biti posle? Verovatno. Je bio dečak, devojčica, sećam? Neverovatna stvar, devojčica, sećam se svakog trenutka iz te epizode, jer nakon mog boravka u Trebinju, mi smo dobili prekomandu, ja sam otišao za Mitrovicu, trebao da idem za Mitrovicu, iskoristio sam priliku da obiđem tu porodicu, još uvek sam u kontaktu sa njima, to je sad jedna divna već devojka, žena koja ima svoju porodicu. I onda sam negde vjerojatno sebi rekao, ako sam u takvim uslovima uspeo da pomognem toj ženi, pa možda sutra i nekoj drugoj, moj život je određen u tom smeru. Sad ovako, ko je kad je porođaj, ko je tu u težem stanju, muškarac ili žena? Pa ja mislim da... Ja mislim da nas zanemaruju ove očeve. Plašeći se da ću sad da navučem gnev muškaraca, ali s pravom ću reći da su žene jači pol. Iz jednog prostog razloga. Mi muškarci nikad nećemo znati kako je to biti majka ili kako je to slikovito gospodin Vukašinović i koji je to stepen bolova. Ali je evidentno da na skali bolova porođeni bolovi kontrakcije su negde, kažu, pri vrhu, samom vrhu. I većina tih bolova, zasigurno sam da muškarci ne bi podneli. Tako da možda žene zaslužuju onaj epitet jači pol i snažniji pol. A jesi li zato da muškarac prisustvuje porođaju? Mislim, iz iskustva... Ne bi preporučio. Pa evo, reći ću, ispričat ću par epizoda, one će nekako najslikovitije objasniti koliko sam za to. Mi smo se u jednom trenutku, čak i kao klinika, stali iza toga da obezbedimo prisustvo oca na porođaju, upravo vodeći se tom logikom da je to vrlo značajno za taj, ako hoćete, psihološki aspekt, sigurnost koju muškarci izazivaju kod svojih žena. Namerno ne koristim onaj rogobatni izraz partner, jer volim da kažem žena i muškarac. Međutim, praksa uvek pokaže nešto drugo. Skoro na prstima jedne ruke bi mogao za ovih 30 kusur godina da se setim pre svega muškaraca i mojih prijatelja koji su hteli da prisustvuju, u stvari koji su imali želju da prisustvuju, ali sve do trenutka dok ne krenu prvi bolovi. Naime, oni sve urade. Uradimo, znate, prisustvovanje porođaju je skoro kao prisustvovanje jednoj složenoj hiruškoj intervenciji sa svim
praćenjem protokola koji ta intervencija iziskuje, a to je brisevi, adekvatno oblačenje, adekvatan pristup i sve ostalo, na neki način upoznavanje sa situacijom koja može da se desi, jer ne zaboravite, mi često banalizujemo da porođaj jeste jedno prirodno stanje i prirodni tok. Međutim, sa ponekad vrlo neizvesnim ishodom, on jeste vrlo redak i vrlo sporadičan, ali uvek morate da računate na tu neku neizvesnost. I zato se uvek setim te rečenice naših profesora, jer sve što smo u životu naučili, naučili smo tih naših profesora, kaže jedna stara latinska izreka je govorila, trudnica nikad nije bliža da da život nego onog trenutka kada daje život. Jeste da je to, da ne plašimo naše trudnici, naše žene i sve one koje će biti majke, to se dešava izuzetno retko, skoro, sad mogu da kažem, skoro na 10.000 imamo neki smrtni slučaj, ne neki, nego smrtni slučaj sa silnim implikacijama, ali zašto vam ovo pričam? Muškarci, po prirodi stvari, radosni, svesni činjenice da im se rađa dete, pristanu na sve. I to da ih adekvatno obučemo i da uzmemo sve adekvatno briseve i pripremimo ih za porođaj. E, kod prvih bolova oni se naprosto sete da su zaboravili nešto u autu, da trebaju tetki lek da odnesu i onda neretko se više i ne vrate. Da. Imao sam jedan slučaj, mislim da smo to baš pričali jednom na tvojoj promociji, da smo imali jednog mog prijatelja koji je bio tako tvrd u stavu da će prisustvovati do kraja, ne treba da kažemo da je našeg porekla, pa je tim priča interesantnija. I dok smo se bavili njome, on je bukvalno u jednom trenutku kolabirao, tako što je zakačio ivicom slepočnice onaj, mi kažemo, držač i trebalo je tu staviti jedan šav čisto ono, jer je u pitanju arkada i znate, tu je onda onako vrlo dramatično krvarnje koje u stvari istinski nije tako, ali stavili smo šav, nismo imali vremena, stavljamo zavoj, nego smo stavili sve prvo u toku neke, ove porođaja. Da, u toku porođaja te žene i sad najlepši trenutak, sve se završi sa porođajem kako treba, dobijemo zdravo, živo dete, ostavimo ga na grudi i sad posle par sati dođe porodica da vidi to dete, u apartmanu se dešava i njegovi roditelji koji dolaze da čestitaju snajki na nasledniku, vide njega sa čalmom i sa zavojem oko glave i onda i njemu čestitaju ono rane junače. Misleći da je on negde u nekoj kafani ili negde zaglavio to, verujte mi, nisam smeo da im kažem. Mislim da će tek sada saznati šta je u stvari bio razlog čalme. A preporučuješ da gledaju muževi ili ne? Pa ovako, ja ću u principu pričati iskustveno, ono šta praksa kaže. Nekim ženama je vrlo bitno da bude muškarac uz njih. I čak i u tim trenucima. Da ima koga da psuje, a ne doktore. Da, izmeđali da cepa. I da okrivljuje za sve ono što je se dešava. Naime, ima jedna kategorija žena koja traži i ja sam za to da se u tom trenutku pre svega gleda interes majke i deteta. I ako to ničim ne ugrožava taj jedan prirodan tok i porođaj, onda u svakom slučaju jesam za pristup porođaju. Međutim, paradoksalno je da većina žena ne želi to. Iz kojih razloga većine, moje neko objašnjenje, znate, to je vrlo intiman čin koji podrazumeva u jednom trenutku čak i izvođenje te epizijotomije, to je onako, deluje vrlo, vrlo sa strane kad gledate, to je jedna invazija gdje ima dosta krvi. Znate, pretpostavljam da je jedan od razloga i taj. Drugo, ta nepredvidivost porođaja često nas dovodi u situaciju da mi moramo hitno da odemo u salu da bi taj porođaj završio eventualno carskim rezom ili nekom akušerskom intervencijom. U tom trenutku ne znate da li bi bilo uputno da zbrinjavate ženu i dete ili njega. Tako da mislim da to, s obzirom na ova iskustva, još uvek je sporadično. Pomenuo se ovaj carski rez. To je nekad bilo, kaže, to gospodski porođaj. Je li ili nije?
Pa ne, da vam kažem nešto. Medicina se naravno razvija i ona ima svoje neke evolucije i plašim se da kad god pokušamo da pre svega prirodu iskoristimo ili da je izneverimo, da nam se ona vrati kao bumerang. Kako? Carski rez ima vrlo jasno uporište i ima svoje mesto u situacijama kada... Kad je nemoguće ovo, tako? Da budem vrlo jednostavno, jer mi se neka čini da, i to stalno ističem, da moje kolege kad u ovakvim emisijama nastupam i uopšte emisijama, kao da se obraćaju svojim kolegama, koji inače ovo jako dobro znaju, ili da su na nekom simpozijumu, možda da bi eventualno ostavili utisak. Ne. Vrlo je bitno da znamo da objasnimo ljudima, jer 99% ljudi nema veze sa medicinom. Ima samo u onom trenutku kada im se dešava, recimo ovaj slučaj. Znači, carski rez ima svoje mesto u trenucima kada porođaj ne napreduje. Iz hiljadu razvoda, ali zato što je beba krupnija, da li porođeni kanal manji. Imate milion nekih... Položaj bebe. Abrupcija, položaj bebe. Sve su to stanja koja ne dovode do onog čemu mi težemo, da se taj porođaj završi onako kako je priroda rekla, a to je prirodnim tokom. Iz tog razloga vrlo je važno prepoznati tako stanje i kao rezultat toga uraditi hitan carski rez, gde vi, pre svega vodeći se interesima majke i ploda, završavate taj porođaj na najbrži mogući način, a to je izvođenje te složene hiruške intervencije. Mislim da je vrlo pogrešno, sa druge strane, to banalizovati tu jednu složenu hirušku intervenciju, jer mi smo otprilike napravili da je carski rez, ono, bukvalno tako i onda ušiješ je. Svaka hiruška intervencija, urađena od strane i najstručnijih hirurga, u najadekvatnim uslima uvek nosi mogućnost za bilo kakvu komplikaciju od najbanalnijih, kad kažem banalnih, infekcije i mnogo složenijih, znate, abrupcije, masovnog iskrvavljenja, atonije i svega ostalog. Tako da je to jedna vrlo složena intervencija. I ono što mi je vrlo važno, da žene nikako ne pomisle da je, i to je onaj paradoks, da je carski rez prirodan način završetka porođaja. Prirodni porođaj je prirodan završetak trudnoće. Carski rez, nužno zlo, složena hiruška intervencija, koji će naravno svaki akušer da joj pribegne u onom trenutku kada je život majke i život deteta ugrožen. Samo te pitam, Valja, da li beba zna šta se događa tada? Sigurno, pa sva ispitivanja prenatalna pokazuju da beba sve osjeća oko nas. Znate, pre svega treba da objasnimo da se beba nalazi u jednoj, za nju u tom trenutku, najboljoj prirodnoj sredini. To je jedna ušuškana, polumračna atmosfera, topla. Znate, taj uterus je najbolje mesto za nju 9 meseci. Pod srce, otkucajima majke. I svako raspoloženje majke, pre svega, kako fizičko, ali tako i emotivno, koje mi često zanemarujemo, na direktan način odražava se na razvoj i ploda i trudnoće. I zato je i naš narod govorio da se trudnice posebno neguju, da se posebno čuvaju, paze. Ako smo, i stalno spominjem to, u ovoj koroni imali taj tako mali broj obolelih trudnica i trudnice sa komplikacijama od korone, upravo zbog tog nekog našeg zaštitničkog odnosa koji mi kao narod, ali generalno imamo prema trudnicama, od toga da se one ne izlažu nikakvom stresom, ni fizičkom, ni emotivnom, da se čuvaju toku trudnoće, ali zamislite i posle trudnoće. Onaj period babinjara čuveni kod nas, kada se 40 dana ne ide. Ali to je istina, to babiško ludilo, ta reč. Je li ona se zaista događa? Pa da vam kažem, žena u trudnoći prolazi kroz jedno vrlo ozbiljno psihofizičko jedan put koji je, jer sama trudnoća po sebi je vrlo neizvesna i često s razlogom praćena sa jednom velikom neizvesnošću kod žena. Prvo, ta njena urođena briga za tim da li će sve biti u redu, pre svega s plodom, jer majke tada ponajmanje misle o sebi. Taj strah koji oni nose 9 meseci, on sigurno da ostavlja neke, ima implikacije. Zato je vrlo važno i zato ja stalno insistiram na tom nekom zdravom odnosu prema posebno trudnicama, ali i porodiljama, jer, znate, ne možete ništa više i bolje da učinite za vašu i
pre svega kad je trudna žena, kasnije majku vašeg deteta, a to je da budete u pravom smislu oslonac. Kako emotivni, tako i svaki drugi. Šta beba vidi iznutra za vreme carskog reza? Ona osjeća sve. Mi već možemo egzaktno da dokažemo da ona osjeća, da čuje, da vidi u plodove vode, jer ne zaboravite, u savremenim ultrazvučnim prikazima mi vidimo bukvalno izraz lica. I ono što je najvažnije, što često ne zanemarujemo, postoji jedna cela grana medicine koja ukazuje na to. To kakvi smo mi ljudi, u stvari, je rezultat onoga kakvi smo bili i šta smo sve doživjeli u utrobi majice. Ne posle toga, naravno i posle toga, ali primarno sve svoje negde i reflekse, neka svoja prva opažanja, mi u stvari saznamo još dok smo u utrobi majice. Šta će da beba i vidi skalpel, vidi sve to? Svaki atak na organ. I onda možete zamislite kako te bebe jadne doživljavaju trenutak porođaja kada nije prirodan, jer ne zaboravite, priroda je udesla da prirodan porođaj bude ono što mi kažemo jedan fiziološki proces u kome će beba da menja i svoj položaj, svoj stav, da određenim delom ide, usput istiskuje plodovu vodu u kojoj je bila svo vreme i da taj vrlo traumatični trenutak izlaska u ovu spoljnu sredinu gde vas neretko sačekuju neki doktori, neke babice, puno sveta, bude što manje traumatično. I cela suština, i zato se na porođaju uvek insistira na toj intimnosti, da taj prelazak iz jedne te zaštićene sredine u drugu, vrlo agresivnu, bude što manje traumatičan. Priča o abortusu, tvoje me lično mišljenje interesuje. Ja, Vanja, pokušavam da budem od onih lekara koji svojim ličnim primjerom pokazuje da možete u životu budete licemeni po više osnova, ali kad je zdravlje u pitanju medicina, onda trebate se ponašati onako kako i živite, u skladu sa onim kako živite. Ne verujte muškarcu koji, pre svega doktoru, koji priča o štetnosti duvana, a sam zapali cigaretu. Znači, mi pre svega moramo ličnim primjerom da pokažemo zašto smo za nešto, a zašto smo protiv nečega. Ili mi smo u stvari, znate, u životu lekari pre svega, ali kada ovi koji se bave ginekologima, akušerstvom, kao u onom sportu, kad ste me pitali abortus, kao onaj sport u Carlton koji čistimo onu keglu koja je negde ispuštena, koja ima svoj cilj. Mi smo tu da ne dozvolimo da ode levo ili desno ili da se zaustavi približno od mesta gde treba da dođe. Prenešeno na ovo. Mi svi imamo pravo na život. I svi smo ga od nekog dobili. Ne ulazeći u to da svaka žena ima pravo na svoj izbor. Vrlo mi je bitno da to odmah kažem, jer pokušavam da kažem nešto što mislim 99% ljudi misli, s čime se slaže, ali ne smemo da to ili ne želimo da to artikulišemo. Znači, niko ženi ne određuje kako će ona da živi. Ali kao dozvolite, što ja kao lekar se, ili se bar od mene očekuje, da ženi koja pokušava da se recimo baci sa sedmog sprata, slikovito, vrlo grubo, ali hoću da, ne dozvoljava da to uradi, ukazujući da će njen pad biti možda smrtonosan. Znači, neću je dozvoliti. Ja se tada ne vodim logikom da njoj treba da dozvolim, jer je to njen izbor. Ili, još slikovitije. Znate, kako to da se nama veruje, kao lekarima, kada čovjek dovede svoju ženu, svoju sestru, čovjek svoju ćerku, kada ima problem, ne znam, sa cistom, ne daj Bože, sa nekim miomom, tumorom. Kako se to nama tada maltene slepo veruje, a još uvijek sam siguran da nam se veruje, i takvi slučaji se prepuštaju bez razmišljenja šta će doktor da odluči. Kako to da samo kad je pitanje abortusa, se samo pozivamo na to šta žena ima pravo da odluči. Da li moja dobronamernost, koja se meri na, aj neću kažem hiljada, ali na stotima nekih razgovora koje sam vodio sa tim ženama, mi ne dozvoljava da budem, ako ništa drugo, shvaćen kao neko ko je dobronameran.
I sad imate jedan paradoks, da ćete vi u Beogradu pre da uradite prekid trudnoće, ja namerno zovem prekid trudnoće, jer samo priroda prekid trudnoće je porođaj, ovde nema tog eufemizma, jer ne postoji veštački prekid trudnoće, postoji samo nasilan prekid trudnoće. Mi možemo da ga krstimo da je on artificijalan, da je pod strogom kontrolom lekara, ona, ali on je nasilan i to je tako i nikako drugačije. I sad ja vas pitam, sa ovakvim iskustvom i sa iskustvom žena koje su prošle kroz sve to, ja sam donao jedan zaključak koji je skoro neoboriv. A to je da je većina tih žena koje su uradile taj prekid, nasilan prekid trudnoće, mi je rekla, znate, doktore, pre svega, ja samo jednu malu digresiju, one se nađu u situaciju kada su napuštene, bar im se tako čini od svih, pre svega od svojih muškaraca, pa napušteni od svoje porodice, da ne pričamo od sistema. I uglavnom same dolaze na nešto i vraćaju se sam. I njima se to nameće kao jedino rešenje problema. E, šta one meni kažu? Kažu da su imale jedan sveobuhvatni razgovor, onako temeljan, ali pre svega iskren. Ali ne samo sa nama ginekolozima. Znači, da se, ako su verujuće, sa teolozima, socijalnim radnicima, sa psiholozima, sa psihijatrima. Znate, to je čitava košmar u glavi te mlade žene, najčešće mlade žene, koja misli da je to jedini izlaz iz njene situacije. I mi smo sad došli u jednu paradoksalnu situaciju da nam je nasilan prekid trudnoće, ili nazovite abortus, najčešći vid kontracepcije kod mladih. Pa ćemo iste te osobe jednog dana da lečimo skupim i neizvesnim, a vrlo invazivnim metodama, kao što je van telesno. I onda, znate, dolazite u jedan paradoks da nešto što je moglo jednostavno i što je moglo lako, dođe u situaciju da bude vrlo komplikovano, složeno, skupo, a što je najgore, neizvesno. I sad, kao jedna ključna rečenica, skoro sve žene su mi se pokajale koje su to uradile. Još ni jedna žena, a nije im tako malo iskustvo, skoro 33 godine, se nije pokajala što je rodila dete. I sad, znate, jedna kineska poslovica kaže za čoveka od sluha i komarac je muzika. Sve razumije. Šta posle toga reći? Jer ne zaboravite da često te žene koje su uradile to što su uradile i na kraju svog života, treba i o tome pričati, se sete tih trenutaka. Neretko budu opterećeni tom situacijom. Ja znam puno takvih slučajeva i ono što mi je vrlo važno da to sada kažem, koje me negde iniciraju da o ovim stvarima pričam ovako vrlo otvoreno, kao kod tebe u emisiji, je da prenesemo poruku mladima. Za sve može u životu da se nađe i mesta i prostora. I... Znate, život ponekad režira stvari koje mi ne možemo ni da zamislimo u početku. Ali samo za trudnoću postoji jedan određen vremenski okvir. Taj biološki sat, koji često mi zanemaremo. Znači, žena se rodi sa određenim brojem jajnih ćelija. Taj njen biološki sat kuca od negde 13. 14. 15. godine kada je ona reproduktivno spremna. Ne kažem da je tada idealno, ali tada dobijanjem prve menstruacije ona je već reproduktivno spremna do neki tamo 37. 8. 9. 14. godine. I to je u stvari taj period kada i treba rađati. Upravo zbog toga što će taj biološki kapacitet ili biološki sat brzo da otkuca, ponekad mnogo brže nego što im se čini. I često onda dođe u situaciju... Ono čuveno, samo još da završim ovo, da nađemo stan, pa ćemo samo još da se zaposlim. Ili ono što bih rekao, i prošlo... da se setimo našeg Momo Kapora, koji je znao slikovito, ali pežurativno, naravno da kaže, savremena žena kada bi trebala da rodi, ona bi rodila pola deteta, u smislu da pospremi i posloži sve u životu, a to je posao, karijeru, stan, ovo ekonomski da se obezbedi, neretko tada je već kasno. I tada u stvari samo bude vreme za kajanje. E sad, zašto ovo pričam? Većina će žena se složiti sa ovim. Međutim, imate jednu kategoriju žena koju ja i te žene razumem. Ali nemojte da od izuzetaka pravimo pravilo. I onda je meni strašno teško da objašnjam, da se trudim, da našim ženama, znate, dođe žena pa kaže, znate, doktora, tamo je neka glumica rodila u 55-6. godine, van telesnoma, znate, neka žena. Da! Priroda je i zato je tako čudnovata što nema pravila. Desit će se, bit će i toga, ali to su sporadični slučaje. Nemojte da vas oni vode u životu. 97%, 8% žena još uvek rađe u periodu između 25. i 35. godine.
sve ostalo su izuzeci. Kao što za porođaj kaže, i za 1000 godina, i sada, porođaj će biti neizvestan prema nekim našim aspektima. Mi možemo čak, recimo, dosta se vodilo polemika od toga porođaj kući, da li sam za ili protiv. Ja sam, recimo, iz jednog vrlo praktičnog razloga protiv porođaja kući. Kad su me pitali zašto... Zašto? Evo, ja te pitam zašto. Evo. Vrlo jednostavno i vrlo... Znate, ja sam čovjek koji sve hoće da čuje i sve da prihvati. I sve što je u korist zdravlja, pre svega žene, dozvoljava da sam čak i pogrešio. Ali me uvek vode iskustva. Znate, kažu, pametan čovjek se uči na nekim tuđim greškama, onaj drugi na svojim. Evo ovako. Porođaj u svojoj nepredvidivosti ima jednu kategoriju koju mi, uprkos svom napretku medicine, ne možemo nikad da predvidimo. To je to porođajne doba koje se zove rađenje posteljica. Pazite ovo. Vi možete da predvidite koliki je plod. Savremeni aparati, maltene u gram, procenjujemo telesnu težinu bebe. Položaj ploda. Da li je glavicom zada, karlično ili kako već narod zove. Možemo da predvidimo porođajni kanal. Da predvidimo da li će taj porođaj da ide u vaginalni ili će morati neka asistencija u smislu carskog reza ili neka akušerske operacije u smislu vakuma, forcepsa. O tome još nismo ni pričali. Ali, znači, mi možemo čak da predvidimo i to porođaj. I to je sasvim zato mi i služimo. Samo jednu stvar u porođaju ne možemo da predvidimo. Plašim se da nećemo znati da je predvidimo ni za 1000 godina. A to je kako se rađa taj čudesan, čudotvorni organ koji se zove posteljica. Naime, posle porođaja, ploda, deteta, posle 15 do 20 minuta treba da se rodi posteljica. To je taj čudesan organ koji je hranio svakog od nas, koji hrani svaku bebu, koji se posle rađenja deteta, ploda, sam rađa. To porođajna doba je po sebi toliko nekad nepredvidljivo i uglavnom se desi vrlo spontano, kao što se desi i sa porođajem. Međutim, stanja kod takozvane abrupcije, znači kada ne ide kako treba, ne zaboravite da je to organ koji je najbolji filtr, koji je najbolja hrana, koji je prožeti pun krvi. Ako se on u trenutku ne rodi, kako mi kažemo, pravilno, nego ostane neki deo ili ne dođe do pravilnog odlubljivanja, ta masovna krvavljenja mogu da budu tako fatalna, tako brza, da se nama dešavalo, profesor Stanović to može da potvrdi, da smo se plašali da ćemo da izgubimo ženu, a porođajna sala je na 5 sekundi od operacione sale. Znači, mi nismo imali vremena da ženu prebacimo iz porođajne sale preko puta u operacionu salu. E sad, zašto sam ovo sve rekao? Zamislite klinike Narodni front ili Višegradska sasvina ili bilo koja. Šta se dešava, recimo, petak popodne, špic, krenuje porođaj kod kuće i dešava se ovo. Ovo što si pričao. Kako će reagovati ta babica ili taj lekar u situaciji kada ne može da uradi složenu hirušku intervenciju, znači hirušku otklanje te posteljice? Kojim će sanitetom biti prebačan? Kojom brzinom će biti prebačena u adekvatnu ustanovu za to? Zamislite, ko bi nas oprao, koja Sava, koji Dunav, ko bi nas da samo jednu ženu izgubimo? Kada me ljudi pitaju, pa to je drugačije, tako se porađaju u Holandiji, recimo. Ja im kažem, da, ali sad ću vam ispričati kako se u Holandiji porađaju žene kod kuće, pošto sam bio svedok. Na svakoj rasnici od kuće gde se porađa žena u Holandiji, stoji policajac sa rotacionim svetlima na motoru i radiovezom. I razmišlja se i o ovome. Radiovezom, sanitetom koji stoji i parkiran, ali upaljen ispred kuće gde se žena porađa. U trenutku, ako se desi da je potrebno tu ženu transportovati do najbliže klinike, a to se meri u minutima, ceo saobraćaj se zaustavlja. I ta žena brzinom svetlosti, što bi se reklo, biva transportovana u takvu zdravstvenu ustanovu gde se adekvatno reaguje. Da li mi možemo to da obezbedimo našim trudnicama koje bi se porađale kući? Znači, mene samo strah za život i jedne trudnice, znači, ja sam vrlo racionalan, ja bih volao da me neko u ovome demantuje, da kaže da nisam u pravu. Ja se nadam da ćemo mi jednog dana doći u situaciju da ćemo moći... Kao Amsterdamu, jel? Naravno, ali znate, za to treba da se stvore neki preduslovi. Zato sam ja u ovom trenutku
da radimo ono što je racionalno. Znate, često ja znam da poređaj kod kuće, pa i poređaj u vodi, kakvi smo mi bili u jednom trenutku pribegli, da su sve to adaptacije na ono što mi kažemo najnormalnije, najprirodnije. Ali situaciju u kojoj smo mi, da imamo ovakav kolaps u gradu, svaki dan posle dva popodne, ajde neka me neko ubedi da je transport do bilo kog zdravstvenog centra jednostavno. A malo privatnih helikoptera, što bi se rekao. Sad ovako, interesuje me ova priča, malo se ljudi podelili, dakle, koje banke sperme, uvoz sperme iz inostranstva. Šta je to u stvari? U čemu je taj strah glavni koji se javlja kod ljudi? Pa znate kako, plašim se da smo mi došli u onu zadnju fazu, da smo čak i po pitanju zdravlja počeli da se delimo. Ja sam i tu vrlo iskren, otvoren i, kao što vidite, ne bežim od bilo kakvog pitanja, bilo kog pitanja, upravo zbog toga što mislim da u tom razgovoru, čak i u sučeljavanju, ponekad i u pogrešnim idejama, odgovorima, možda ćemo doći do nekog boljeg rešenja. U ovom trenutku... Svak kaže svoje mišljenje, pa se... U ovom trenutku, znate, narod je to razume ovako. Da li je moguće po sistemu selo gori baba ste češće? Da li u trenutku kada mi lečimo još uvijek neku decu nekim porukama, šaljemo decu u Tursku, ne znam gde već? Znate, da li je to najvažniji problem koji mi rešavamo? Ne ulazići u to da je svakom pre svega svoj problem najveći. Samo ja koji se bavi ženama, ali u pravom smislu reči već 33 godine, koje žele da postanu majke. Ja ne volim surogat da se ostvare kao majke. I ovo to je užasno. Majke se rađuju da budu majke. Žene se ostvaruju da budu dobre sportiskinje, pa čak i doktorke. A ovo je nešto najprirodnije. Ovo ne može da se ostvari. To je moj neki, možda će mi za to možda optužiti, ali nije važno. A važno je da ovo kažem sada. Ta potreba i ta želja njihova je neosporna. Šta mi tu kao medicina možemo? Vi u životu uvek ako hoćete nešto da uradite, vi uradite odmah. Da. Ako nećete, vi uradite milion razloga, nađete da nešto ne uradite. U ovom trenutku mi se nalazimo pred jednim ozbiljnim problemom, a to je, bez obzira na ove pomake, da mi recimo kao klinika smo prošle godine imali 8000 beba, da je to generalno na teritoriji cele naše zemlje još uvek malo za taj kažemo, prirodni priraštaj ili tu prirodnu obnovu. Znači, nažalost, što zbog odlaska u inostranstvo, što zbog toga što više ljudi umire, nas ima svake godine sve manje i manje. I to je neosporno, to je lako dokazivo. Batut i svi ostali ukazuju da nas svake godine ima manje za jedan aranđelovac. Da, malo. Znate, u takvoj situaciji pametni ljudi stave prst na čelo. E sad, po sistemu, šta je najbolje tu uraditi? Ja ne mislim da se takvim stvarima rešavaju stvari. To je jedan od pokušaja. Ja i da budemo krajnje iskreni, to je na nivou 300-500 parova, koji iz jednog razloga, da li on ili ona, nemaju svoj reproduktivni materijal. Ono što je moja ideja bila, da pospešimo našu reproduktivnu banku. Da u ovoj zemlji ima puno kvalitetnog, kad kažem reproduktivnog materijala, mislim i muškog i ženskog. To je vrlo specifično i to je vrlo bitno da kažem, zato što je davanje jajne ćelije vrlo specifično. Ne možete vi jajnu ćeliju da date kao spermatozoid. Zato što je jajna ćelija podrazumeva jednu složenu hirušku intervenciju, invazivnu, da vam se izvuče jajna ćelija u datom trenutku iz jajnika. I to je, ako ćemo iskreno, samo je u pitanju ili velika altruizam, velika empatija, možda čak neki rodbinski odnos. Kod muškaraca je to vrlo jednostavno. Ali, elem, moje pravo pitanje je zašto mi nismo za skoro 4 godine afirmisavali davanje našeg reproduktivnog materijala. Sperme, što ćeš reći? Najčešće sperme, 97% sperme. I sad jedna lepa vest za tebe i jedna ekskluzivna vest. I završamo s njom. Iz tih 5 reproduktivnih ćelija koje smo dali za 4 godine u našoj banci, mi imamo već jednu trudnoću. Koja je lepša vest od toga? Hvala ti, Vanja. Ono preko ti govorio, da vadimo iz tebe jajnu ćeliju, nisi mislio na mene. To se obraćaš našim ženama. E, pošto gledala si, bio je Jovan Vanja Milošević, koga samo mama zove Jovana kad je ljuta. Mislim da danas neće biti ljuta posle ove. Nadam se. Dobro. Mirat će tebe mnogo ovdje. Evo, poštovani gledalci, bila emisija Biseri. Kao što rekao, naredni put neko isto ovako interesantno, to zaslužuje i Jovan i ova emisija, moji dosadašnji gosti. Doviđenje i prijatelje.